konačno. Ko kaže da ne može da se izađe iz ovog brdašca? Sve se može kad se hoće. Sve se može kad se hoće. Kad se hoće, može se. Može se, može se. Sad ovo. Ćemo malo da se vratimo nazad. Gdje sad? Sad ovo. Ništa, vraćamo se nazad. To što ja zovem upornost. Tako se radi. Evo ovako, ova ulica koju ja vama sada snimam je ulica Serdar Janka Vukotića na Labudovom brdu. Kao što sami možete da vidite da je sneg zakovao celu Srbiju. A kao što možete da vidite, ulice, pojedine ulice nisu očišćene. Šta vi imate da dodate na sve ovo?
Da li je normalno da ova ulica bude ovako pod belim snežnim pokrivačem? Ajde, vi to meni recite.